Učenici osnovne muzičke škole Petar Ilić od početka godine nižu uspehe. Ovih dana svakodnevno čujemo za različite uspehe i to pre svega različitih uzrasta, različitih razreda i iz različitih klasa profesora. Mnogo je diploma pristiglo od početka godine. Koliko je zadovoljan pre svega uspehom, jer ima razloga za to, razgovaramo sa direktorom muzičke škole Brankom Nikolićem. Pre svega nismo zadovoljni, nego smo stvarno prezadovoljni. Prošle godine su učenici naše škole osvojili 41 nagradu i mi smo u tom trenutku stvarno bili presrećni i prezadovoljni, baš je bio veliki uspeh. Međutim, ove godine taj uspeh je mnogo, mnogo veći. Do sada, znači do današnjeg dana, učenici su osvojili 67 nagrada i to pritom ne računamo uopšte školsko takmičenje koje je bilo iz klavira gde je osvojeno 37 nagrada. Znači za sad 67 nagrada i danas još dva učenika harmonike nastupaju na republičkom takmičenju, tako da sam, s obzirom da znamo koje se deci radi i koji nastavnik je spremao, ubeđen sam da će i tu biti visoke nagrade. Kao što sam već rekla, ono što je bitno istaći je da su tu zastupljeni različiti uzrasti dece, sa druge strane i različiti odseci, tako da možemo da kažemo da je onda muzička škola u potpunosti uspešna. Nije to samo jedan segment rada škole, već su svi podjednako uspešni. Tako je, na svim odsecima smo imali uspehe, svi su osvajali nagrade, čak smo prvi put ove godine imali učenike koji su nastupali u kategoriji uporedni klavir, to su učenice solo pevanja, kojima je klavir kao dodatni instrument i one su, znači tri učenice su nastupale na takmičenju u Mladenovcu i čak su i one osvojile nagrade. Učestvovali su učenici individualno, ali su i na nekim takmičenjima predstavljali i celu školu i učestvovali kao tim. Jeste, to je ono takmičenje koje je specifično, to je festival zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije, gde je nastupilo četiri učenika naše škole. Osvojili smo dve, pojedinačno su osvojili dve prve, jednu drugu, jednu i treću nagradu, a što se tiče kao škola je osvojila ukupno visoku drugu nagradu. Kada govorimo upravo o ovim generacijama, svakako možemo reći da su uspešne one koje su sada u školi, ali se nadamo da ćete i ove godine upisati i sledeću klasu koja će takođe biti uspešna. Upisni rok je već otvoren. Do kada traje upis i kada se očekuju prijemni ispiti? Mi smo počeli sa prijavljivanjem učenika za polaganje prijemnog ispita za upis u prvi razred. Prijavljivanje traje do 10. juna. Imamo dva neka prijemna ispita. Prvi će se održati sad u subotu, 28. maja, a drugi biće 11. juna. Znači, ko želi da možda ranije da mu dete polaže prijemni ispit, znači sada 28. maja, on bi trebao već danas, eventualno sutra, da prijavi dete kako bi u tom roku polagalo. Ako ne želi tad, može da se prijavi do 10. juna i oni će biti pozvani 11. juna na prijemni ispit. Šta je to što se boduje na prijemnom ispitu i da li se deca odmah odlučuju za ovaj smer koji će pohađati? Pa već prilikom prijavljivanja za prijemni ispit oni iskazuju želju koji bi instrument voljeli da sviraju, znači imaju tu neku prvu želju i u slučaju da na tom instrumentu ne bude mesta, oni iskazuju i drugu, znači alternativu, tako da obično ako ne bude za prvu, bude za drugu želju. Šta je to što se boduje na prijemnom ispitu? Pa boduju se sluh i ritam. Mislim, mi kad kažemo prijemni ispit, možda deci u tom prvom nekom trenutku deluje to onako strašno, jer to je ispit. U stvari, oni kada dođu tek, onda vide u stvari da to ništa nije strašno. Nastavnici se svim nakon silama trude i da ih opuste, da oni stvarno budu opušteni tom trenutku kada ih oni ispituju. I u suštini oni treba da otpevaju jednu pesmicu koju znaju od kuće. I treba da ponove neki zadati ritam, znači da otapšu rukama i ništa, znači ništa preterano teško. Rekli smo prijemni ispiti 28. maja i 11. juna, pretpostavljamo da će se konačne rang liste znati tek nakon oba. Tako, kada se završe oba prijemna ispita, izbacit ćemo rang listu, pritom morat će ipak malo da sačekaju da dođe do pred kraja školske godine da bismo mi znali koliko učenika završava muzičku školu, odnosno koliko možemo mi posle da primimo učenika u narednu školsku godinu, nam od toga zavisi broj.
U svakom slučaju, ono što nismo naglasili, ali što se svakako podrazumeva, da se sve ovo odnosi i na odeljenje ovde u Aranđelovcu i svakako na izdvojeno odeljenje u Topoli. Tako je, sve ove aktivnosti koje imamo dešavaju se i u Aranđelovcu i u Topoli, znači prijemni ispiti će biti u isto vreme i u Aranđelovcu i u Topoli. Imamo nekoliko komisije koje će preslušati učenike. Ono što vas još očekuje naredne nedelje i gde Aranđelovčani mogu da čuju upravo ove učenike koji su osvojili te silne i brojne nagrade je svakako i dan škole, odnosno koncert povodom dana škole. Tako je, znači tradicionalno već imamo i koncert povodom dana škole. 31. maja će biti ovde kod nas u školi u Aranđelovcu u 18.00 i 1. juna bit će u Topoli u sali kulturnog centra, isto sa početkom 18.00. Ko će sve učestvovati? Učestvovat će učenici, najviše će biti sigurno učenika koji su već bili na takmičenjima i nastupit će i nastavnici naše škole. Upravo ovo će biti prilika da im Aranđelovčani pruže podršku i pruže tu zahvalnost za sve ovo što smo pomenuli i što su osvojili te brojne nagrade i što su Aranđelovac predstavljali i u tom muzičkom svetu na pravi način. Pa ja se nadam da će doći dosta publike, da će biti na koncertu i da će stvarno uživati u nastupu naših učenika, jer stvarno ima dece, ima nastavnika koji su stvarno dosta trudili i stvarno taj trud se vidi, eto, najpre kroz nagrade, ali i ono što ipak je ovo muzika, ja mislim da treba da poslušaju i da uživaju u muzici koji će oni izvesti. Pored svih ovih aktivnosti koje se odvijaju u samoj školi i naravno svakako takmičenja, tu su i dodatne aktivnosti koje vi organizujete za vaše učenike kako bi i oni doživjeli muziku na drugačiji način. Mi se trudimo da im ono vežbanje, samo što dolaze na časove u muzičku školu i samo to vežbanje, da im ne bude jedini neki dodir i kontakt sa muzikom i želimo da im muziku približimo što više, tako da smo ovako malo smogli snage, ovako dosta i truda, da organizujemo za njih jednu ekskurziju, da tako kažem, u Kragujevac će ići u ponedeljak, gde će prisustvovati jednoj operi. To će biti potpuno drugačiji susret. Je jedan potpuno tako nov doživljaj, ja mislim da je to učenici koji će ići, da je to stvarno jedinstvena prilika, ja ne znam koliko će imati šanse nekad u životu ili nekom narednom periodu da prisustvuje nekom takvom događaju. Pretpostavljam da neće ići samo učenici koji su na solo pevanju, nego će ići i učenici koji sviraju. Idu učenici sa svih odseka, različitog uzrasta, znači ima, ukupno će ići skoro 140 učenika će ići, ići će 6 nastavnika koji će pratiti učenike, tako da ja se nadam da će uživati. Radi se o semi operi Kralj Artur Henrija Purcella, tako da nije dugačka, traje sat i po, tako da ja mislim da će, s obzirom da su oni, ja da kažem, još mali, da će imati dovoljno koncentracije za celu operu, jer je jako zanimljiva i nadam.